Situacija koja se dogodila zahteva zaista vanredno reagovanje. Prvo želim da se zahvalim na Vlade Republike Srbije, na predsednika Republike, gradonačelniku Pirota Vladanu Vasiću i njegovom štabu na pravovremenom reagovanju. Vanredne situacije se dešavaju, u takvim situacijama je neophodno reagovati brzo, hladnokrvno, pravovremeno, obavestiti građane o svim posledicama i upravo su to oni uradili i u tom smislu zaista je ovo primjer kako se reaguje u vanrednim situacijama. Takođe želim da se zahvalim sektoru za vanredne situacije MUP-a Srbije. Oni su ti koji su uvek prvi kada se dese zaista teške nesreće. Kao što ste mogli da čujete od gradonačelnika, koncentracija amonijaka na licu mesta je i dalje veoma visoka i oni u tim uslovima rade i kao što možete da vidite, oni su ti koji su sprečili svojom pravovremenom reakcijom da posledice budu ozbiljne. Što se tiče Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, jutros je oformljena komisija koja će prikupiti izveštaje dve inspekcije, inspekcije za prevoz opasnih materija i inspekcije za železnički saobraćaj. I na osnovu toga ćemo utvrditi tačno kako se ovo dogodilo i ko je odgovoran za to što se dogodilo. Meni ne treba izveštaj da vam kažem da sam siguran da je delimično problem u stanju infrastrukture, to svi znate, to nam ne treba nikakva komisija, naravno da neko znam što da kaže, a vidjet ćemo da li je bilo i pretovarivanja, odnosno da li je bilo, da li se postalo razmak koji je obavezan po zakonu, da li je bilo neophodno da bude 20 vagona, to ćemo utvrditi i naravno da ćemo, kada bude završen rad komisije, tada će taj izveštaj biti objavljen, kao što će biti objavljen i mere koje ćemo preduzeti na osnovu toga. Ono što želim da vam kažem, to je da, što se tiče autoputa, i to je ono što vidim da sve interesuje, ne očekujem danas, kao što je gradonačelnik rekao, da ćemo moći da pustimo autoput u rad, jer da bi se to dogodilo, prvo mora da istekne stari amonijak, a onda posle toga se rade merenja na samom autoputu i tek kada se utvrdi da nema prisutnosti amonijaka, s obzirom da je to moguće da dođe do zapaljenja, u tom slučaju će autoput biti pušten. Pre toga, naravno, treba očistiti autoput, na čemu sad radimo, zajedno sa Putevima Srbije. Jutro su oko 5 sati je vršeno merenje na tunelu, to je nekih 500-600 metara od mesta nesreće i nije na autoputu zabeleženo prisustvo amonijaka u tunelu, kao što ste čuli gradonačelnika, vršeno je merenje i u samom Pirotu i takođe nije zabeležena veća koncentracija amonijaka. Opet da ponovim, koncentracija amonijaka na mestu nesreće je dalje visoka i u tom smislu zaista moramo da budemo oprezni. Prema tome, situacija je potpuno pod kontrolom, ali dok se sve ne sanira, jednostavno oprez mora da ostane i molim građanke i građane da prate uputstva strane za vanredne situacije i da se ponašaju u skladu sa tim uputstvima. Njihov posao je da što se situacija što pre normalizuje i na tome ćemo raditi. Putevi Srbije su angažovali Gradski zavod za javno zdravlje Beograda koji ima svoje mobilne ekipe koji će biti na putu onog časa kada dobijemo od MUP-a da više nema curenja, tog časa će oni krenuti u merenja. Kada se završe zvanična merenja, ovo je bilo zvanična, tada ćemo doneti odluku o otvaranju autoputa. Takođe, to u kontaktu sa Ministarstvom za životnu sredinu, Agencija za životnu sredinu takođe upućuje svoju mobilnu jedinicu koja će biti ovde kao što neko gradonačelnik u Pirotu i to su zvanične institucije koje mogu, čija se merenja, da kažem, smatraju zvaničnim i moraju da se, iako čija merenja možemo da uzmemo u obzir prilikom donošenja određenih odluka. Ono što želim da kažem, to je da mislim da je grad Niš pravilno postupio, jer prva informacija koju smo imali bila je da je amonijak istekao u reku, što je bilo veoma opasno i što je zaista bila, kako da kažem, situaciju u kojoj bi se imali mnogo, mnogo teže posledice. Oni su preventivno zatvorili svoju fabriku i to su uradili kako treba, jer je bolje bilo to uraditi nego imati bilo takve posledice. Naravno, kada se budu uradile nova merenja, oni će na osnovu toga donositi odluke, ali mislim da je Niš postupio zvanično. Ono što na kraju želim da kažem, to je da se ovakve nesreće dešavaju, dešavaju se u drugim zemljama, ali s druge strane, jedino i pravo rešenje je rekonstrukcija pruge Niš-Dimitrovgrad. Ta rekonstrukcija pruge treba da počne najkasnije do 1. juna, možda čak i ranije. I kao što znate, prošlog marta je raspisan bio tender, izabran je izvođač, to je na špansko-bugarski konzorcijum koji treba da radi rekonstrukciju pruge, ne samo rekonstrukciju pruge Niš-Dimitrovgrad, već i obilaznicu oko samog Niša, što je tender u toku. Tako da, kada bude izvršena rekonstrukcija, tada će se ovom prugom voziti 120 km na sat, ona će biti potpuno bezbedna. Sada se na ovoj deonici gde se desna nesreća vozi, verovatno ne, 30 km na sat.
Ono što je dodatni problem, što ću ja naravno pitati, a to je zašto smo tek prošle godine raspisali tender, kad je 2018. godine bio obezbeđen novac. I novac se, kao što znate, rekonstrukcija te pruge košta 270 miliona evra, vidjet ćemo sad u slučaju zbog ovog porasta cena, tako će to biti nešto i više, od čega, sad nemojte vam držati za reč, milion gore dole, oko 130 miliona evra je kredit koji dobijamo od Evropske investicione banke, 70 miliona evra je donacija Evropske unije i ostatak mi dajemo iz budžeta.